Evo nas u GMG studiju, tu je moja drugarica Marija koja peva refren, tu je Aki, producent Black Minda. Ove godine izbacujem EP, za one koji me slušaju, one koji ne interesuju, brate, ono boli me kurac nema da gledate. Ove, za ovu pesmu ćemo snimati spot, još jedan. Na EP-u će biti neke nove pesme, neke stare pesme, neke pesme od Black Minda. Tako da evo, poslušate jedan deo, Aki, pusti. Sviš neki što gubite, internet kriminal. Svi ste vi javni, ovaš internet sadina. Na faci mi je kjec, kada vidim kako ne znate. U kući je profesa, zato sjedi da izgledaj. Ovo radim iz ljubavi, što se može čuti. I radiš te para, zato volim te umutni. Zaveži, začepi, prekini da pišeš. Biće mnogo bolje ako prestaneš da dišeš. Češ, ne snimiš gilje, ček snimi gilje. Ovo su rap gilje, razumiješ? Tako, to je to. Black Mind je u kući. Vidimo se.